Dobrodošli u Narodno pozorište. Meni je zadovoljstvo da ste tu i da malo pokažete gledalcima kako izgleda radni dan jedne operske pevačice. Jedva čekamo samo to da moramo brzo zato što je hladno, a imam predstavu pa ne sam da se razbolim. Evo onda tako idemo brzo unutra. Evo izvolite, ovdje idemo. Hvala. Sad ćete da vidite našu prostoriju gde mi u stvari imamo probe, scensko-režijske znači probe. To je ovde i ovo je sada imitacija scene koju ćete vidjeti na predstavi. Dakle, već se namešta. Ovi naši dragi ljudi nam nameštaju sada trenutno scenu da kada probamo da to deluje kao da smo na sceni. Hoće biti danas generalna proba pred predstavom? Ovo je sada režijska, takozvana režijska proba gde u radu sa rediteljem mi imamo progon. Progon je nešto što, kako bi to objasnila, kada probate cijelu predstavu od početka do kraja, s tim što ćemo ovog danas imati progon sa stajanjem. Znači, vratit ćemo scene, uvežbavati detalje koje na zahtev reditelja prosto da bi to sve izgledalo kako je u skladu sa vizijom reditelja. Da. Koliko ima tu prostora za slobodu, za igranje, improvizaciju? Na samim probama mislite ili? Da, uopšte. Da, pa ima. Pa mislim, generalno moja profesija, operska umetnost, je veoma kreativna i veoma dinamična i apsolutno ima prostora. Dobro, imate zadate, zahteve mizanscen, ali sve ono što je negde individualnost, vi vašu individualnost unosite u taj karakter, u lik koji gradite. Bez obzira što su neke parametri, neki su zadati, ali vi vašom senzibilnošću i senzibilitetom dočaravate lik i nekako inkorporirate sebe u te likove. Tako da, apsolutno ima mesta za igranje, za igru. Ne bi smetali kolegama, mi smo se prebacili ovaj naš klub pozorišni, kome mi dosta provodimo vremena u svakom slučaju jer je dug dan i onda kada moramo nešto da popijemo ili pojedemo na brzinu, mi smo uvek ovde i družimo se ovde i tako. To je kao sastavni deo našeg dana, ovaj klub ovde. Praktično ne izlazite iz pozorišta. Pa u principu kada se stvarno radi, onda da, onda smo većina dana nam je ovde, da. To je individualni rad, na primjer, kada na početku, kada pripremate predstavu, odnosno ne predstavu, nego operu, kada tek učite materijal, onda uglavnom to je individualni rad, sami sa sobom učite muziku, učite tekst, tako da onda možda ne morate da budete u samom pozorištu, već je to negde, vi sami odabirate gde ćete to da pripremate. Znači možete čak i od kuće, je li tako? Da, pa dobro, postoji taj rad gde vi sami sa sobom radite, a onda kasnije, prosto to su faze kada dobijete novu podelu, ili novi radni zadatak, nešto što ćete raditi. Prva faza je da naučite tekst i muziku, pa onda ulazite u rad sa korepetitorom ili muzičkim saradnikom, to je pijanista koji sa vama priprema i obličava to delo. Zatim ide rad sa ansamblom, gde ostale kolege, znači svako pojedinačno radi na sebi, onda se svi mi skupimo sa dirigentom i onda dalje radimo na muzičkom delu te priče. A onda tek kasnije dolazi reditelj i probe rediteljske, gde u radu s rediteljom mi oblikujemo predstavu i pravimo jedno malo remek dela. I ona onda dobija zapravo konačno. I onda kasnije na kraju, kada to sve bude tako upakovano, ne, onda u stvari idu orkestarske probe, znači onda scensko-orkestarske probe na velikoj sceni imamo, znači uklapamo se sa orkestrom, jer do tada je bio rad samo sa klavirom, jel? Kao ansambl, a onda posle toga dolazi orkestar i onda tek na kraju i kostimske probe i tako dalje. Mislim, to je jedan čitav proces. To je baš ozbiljan proces. Niko to ne zamišlja baš tako. Jeste, to je stvarno jedna kompleksna profesija i dinamična i kreativna, ali isto tako zahtevna i teška. Ali i veliki izazov. I prosto, ako nemate tu vrstu
želje da se uvek igrate, da uvek istražujete, da učite i ako nemate, ako ne posjedujete istrajnost, onda možda to i nije profesija za vas. Kada ste shvatili da ćete vi da se bavite ovom profesijom? Pa kod mene je to došlo, tada je delovalo slučajno, ali u stvari to ništa nije slučajno. Negde za vrijeme bombardovanja, kada, mislim, ja sam uvijek bila svesna da imam talenat i uvijek sam bila ta koja je pevala za sve od malena i dobro svirala sam klavir i bila sam muzički obrazovana. Ali kada je došlo bombardovanje Beograda 99. mi smo bili u skloništima. I tu sam ja uglavnom provodila vreme pevajući i svirajući i sa mojim komšijama. I tu sam negde stvari shvatila koliko negde zvuci koji užasa mogu i tragedije ili ne znam neki neprijatni zvuci mogu da se transformišu i da budu zvuci za ljubav i mira ili nečega potpuno drugačijeg. I time sam nastavila stvari da se bavim. Mislim, istraživanjem u stvari kako poslati poruku ljubavi, kako poslati poruku mira, a ne neke destrukcije. Ali kako u stvari do svega toga došlo? Pevajući kroz u tom skloništu, mene je čula profesorka Ljudmila Gross, koja je profesor akademski tada bila i dalje. I čula me kako pevam, pošto živimo i dalje u istoj zgradi. I ona je u stvari počela da se raspituje ko to peva u skloništu svake večeri. Tako da sam ja onda negde kasnije, kada se sve to završilo, tada sam sebi rekla da ako preživimo ovo ludilo koje nas je zateklo, da ću se onda ja ozbiljno posvetiti svom talentu. Ja tada nisam znala da će to biti open. Ja sam nastavila s njom, odnosno počela sa njom da radim jeste bila klasična muzika, ali tada je za to, u tom trenutku za mene bilo više kao neko školovanje, edukacija i rad na sebi. Ali ja sam to odmah zavolela i ušla u sve to i nastavila i prosto ostala u tom žanru. Ukrali smo vas na kratko sa probe, je li naporno? Pa u ovoj fazi ne, zato što je sad sve uigrano jer mi smo ovo već izveli, premijera je bila Giannis Kiki opere je bila pre jedno, dve, tri nedelje, tako da je ovo sad samo da održavamo prosto kvalitet i standard koji je neophodan za našu divnu publiku beogradsku i ne samo beogradsku. Ali da, svakako da probe jesu, mislim, naporne kada pričamo o celom procesu. Pričali smo pre probe o školovanju, zapravo. Samo smo načele tu temu. Pitala sam vas kako ste odlučili da se bavite ovim poslom, ali kako je teklo školovanje? Šta ste završili? Pa ja sam magistrirala ovde u Beogradu, a onda sam potom otišla u London gde sam magistrirala na čuvenoj instituciji Guildhall School of Music and Drama. To je jedna od najboljih institucija u Evropi za muziku i za dramu, pogotovo za operu, gde je prosto 1% populacije svetske bude odabrano da se školuje tamo. Kako ste vi odabrani? Pa ja sam došla na audiciju, ja nisam nikoga poznavala. Obično ljudi znaju neke profesore ili imaju neke kontakte možda od ranije. Ja stvarno nikoga nisam poznavala. Ja sam kada sam ovde završila znala da ja moram da izađem, odnosno da odem negde dalje. Da prosto sam želela da se usavršavam dalje i da otkrivam sebe dalje, da sebe negde oblikujem dalje. I meni je Guildhall nekako delovao kao neko mesto gde bi ja mogla da se pronađu. Stvarno je to jedna fantastična institucija, to je imitacija jedne operske kuće u stvari, gde vas oni pripremaju za profesiju i gde imate pa najbolje koučeve za jezik, za pevački, pa reditelje,
produkcije su stvarno fantastične. Oni imaju, na primjer, isto tako smjer technical theater, gdje se školuju ljudi koji su iza scene. Znači, ovi ljudi koje sada možemo tamo da vidimo, da, oni školuju taj kadar. Tako da taj kadar oni daju, već na studijama njima mogućnost da oni prave tu scenu, scenografije, da učestvuju u produkcijama i da budu nama podrška. Da bi mi osjetili kako je to stvarno. Oni, znači, simuliraju to do te mere da kada ja izađem u stvarni svijet, ja znam da je bilo u kojoj operskoj kući i to je to. Jeste li imali zaista taj osjećaj kada ste zaista izašli u svet, kako vi kažete, da je to zaista tako izgledalo? U smislu spremnosti da, ali u smislu marketa, što se kaže, kako se kaže, tržišta, to nije baš tako, kako da kažem, straightforward, jednostavno ili jednosmerno ili direktno. Prosto zato što je takva profesija. To je onda se vraćamo na onu priču kada birate ovu profesiju da morate prosto pored talenta, želje, ljubavi za muziku, morate da imate u sebi toliko jednu izdržljivost i jednu otpornost, jel? Koju možete i da gradite, naravno, to se sve uči. Ali morate, prosto jer mi smo umjetnici, moramo da zadržimo tu emotivnost i otvorenost ka svetu da bi mogli bolje da ono što damo da to bude kvalitetnije, ali moramo isto negdje da naučimo da se ogradimo prosto od poraza ili od desit će se da nećete proći na nekoj audiciji. Zato kažem, kada izađete iz škole, kada, na primjer, kako god je institucija, neka vas potpuno ne pripremi, ovo vas fantastično pripremi, ali nekad će se desiti da reditelj ili neko ne želi vas, nego želi nekog drugog. Pa prosto ne može na život da vas pripremi, a život je svakako podrazumeva. Tako je. Tako da, u svakom slučaju, morate, 1000 puta će se desiti da nećete proći, ali desit će se i da ćete proći. Pogotovo u tom jednom periodu kada izađete iz škole pa do onog profesionalnog života, postoji uvijek jedan gap, kako se kaže. Jedan, pa da, za neke da, zavisi sve to individualno. Se zavisi šta vam se posreći, kako vam se potrefi, zašto ste spremni, zašto niste spremni itd. Mislim, spremni u smislu nije samo vokalno, nego prosto neke uloge su zahtevne i emotivno. A sad ako ste mlad čovjek, onda nemate to ni životno iskustvo da iznesete tako nešto što bi neko ko je možda malo iskusniji. Tako da tu ima raznih onako uglova, jel? Ali treba znati da čovjek nastavi dalje, da se ne umori i da ne odustane. I to je najteže negde. To je najteže, ali kada se pređe taj, kako da kažem, ta prepreka, jel? Između i već kad uđete u profesionalne vode, onda onda se to nekako, gledate na to malo onako lakše, prosto kao nešto što je bilo neophodno na putu do nekog, do onog trenutka u kom ste sad. Jelena, ostalo je koliko možda sat vremena? Pa otprilike sat vremena sa pauzom od prethodne predstave, pošto večeras su spojene dvije predstave, to su Puccinijeve opera od sat vremena, Sestra Anđelika koja traje sat vremena, onda drugi kolegi peva i onda pola sata dok se promeni scena i onda naša opera Đani Skiki. Jel ima treme? Pa ja sad nemam tremu, ne. Ali pred sam izlazak vjerojatno malo onako, čisto adrenalin, nije to. Nije frka kao jao trema, nego to je više adrenalin i više je to koliko. U stvari ja imam večeras važne goste koji su došli samo iz Londona da me slušaju. Doleteli su i pravo sa aerodroma, našeg divnog aerodroma, su došli ovdje. Tako da tu imam jednu malo veće, kako to kažem, da opravdam očekivanja. Jel postoji neki poseban režim u toku dana, odnosno na dan predstave, premijere, kako to funkcioniš? Pa, u principu ja volim da odspavam duže, što mi ne pada teško. I trudim se da ne, dobro, sad večeras je drugačije jer imamo sad, moram mnogo da pričam, ali se trudim da ne pričam sad mnogo. Jer pričanje, u stvari govor, najviše onako zamara glas. Mi vas zamaramo večeras. Ne, sve je okej, nije ništa, mislim. Dobro, ali verujem da mora da se odmara glas. Pa, da bi trebalo. U principu ja se trudim da ne budem rob tim nekim
toga, kako da kažem, tih nekih navika ili već ne znam kako se to zove, rutina. Ja se trudim da živim normalno. Jedino što stvarno izbjegavam, to su zapuštene prostorije, što je nemoguće u Beogradu. A da, o tome smo pričali. To je stvarno nemoguće misije, meni to jako smeta, jer ja ne pušim i... A i da pušim bi mi smetalo, zato što, mislim, i da nisam pevačica i da sam pušač, mene bi smetalo jer ta količina dima koja se ovdje vrti oko nas je nenormalna. Tako da to mi baš smeta i to izbjegavam, ali ponovo ne mogu samo da sedim u kući, jel? Pošto kad bih tako razmišljala ne bi nikad izašla nigde. Jeste li se odrekli nečega zbog ovog posla? Pa u principu mi moramo da vodimo jedan disciplinovan život. U smislu, eto, tih nekih, nema tih nekih, kada se peva i kada se nastupa, onda nema tih nekih noćnih izlazaka ili ne znam, tih zadimljenih prostorija, ne pije se, ne puši se, nekako, to moramo da vodimo račun. A ne volim, šta mi smeta u stvari najviše, je čak više od dima, je pričanje u prostorima da je glasna muzika, to je katastrofa za pevača. Naprimjer, kad imate predstavu, vi ste pevali i sad dođete posle kao na prijem ili da sačekate vaše goste i kada trebate u glasnoj muzici da se nadvikujete, da pričate, to je sutra dan, dva dana treba da prođe da bi mi se glas oporavio. To je ovako nezgodno. Jer pevačka pozicija je drugačija i onda kada pričamo preko muzike, onda to stvarno onako je nezdravo za glas. Baš je lepo. Evo vidim jedno oko. Da li vidite sad koliko mi je kosa? Sad baš imam dugu kosu. Poslu donose najveću sreću. Rano je pričati o najvećim profesionalnim uspesima, vi ste mladi, da. To vam tek postoji, ali do sad? Pa mislim, jako lepo kad ono što ste radili, kada opevate predstavu, da ste i vi zadovoljni. Znači, to je nekako ta sreća, kada znate da ste dali 100% sebe, meni je to najbitnije, da ta... Vidi se razlika, velika razlika kada stvarno dajete onako s cijelog sebe, onako skroz učestvujete i dajete, kako se kaže, cijelog sebe, svog sebe, ne znam, 100% kad se dajete i kada kada onako nekako ima taj otklon. I to publika, na sceni se sve vidi, znate, i pred kamerom se sve vidi, tako da publiku ne možete da prevarite, oni vas vole, ne vole, prihvate, ne prihvate i na nama je samo da ih dobijemo na svoj strani. Ste li srećni na svom poslu? Da, ja volim svoj posao, mislim da je neophodno da volite ono što radite. I ovaj posao nije sprint, nego je maraton. Treba opstati, treba se razvijati i to je trka na duge staze, što bi se reklo. I da, mislim, ja sam jako sretna što u stvari radim ono što volim. Postoje ljudi koji u životu rade tako neke poslove, čisto da, eto, ne znam ni šta radi, ja takav život ne bi mogla da živim, ja ne mogu uopšte da zamislim da bi nešto drugo radila osim da nisam na sceni, odnosno neko scensko, a da nisam operska pevačica, bila bi možda jazz pevačica ili pop pevačica ili ne znam, ili bi bila glumica, nešto od tih profesija. Što je u stvari kombinacija, ne? Pa jeste, da. Na kraju operska pevačica. Gluma, pevanje, jeste, s tim što operski pevač ima nekako kao, to je kao onaj junak sa ono special power, kao što mislim taj glas je drugačiji jer mi ga pravim tako, mislim treniram kroz trening, nekako zato se i zovu operske pevačice dive jer su negde, jel, sa tim svojim talentom i tim svojim glasom kao najbliže Bogu, odatle valjda i dolazi ta
simbolika. Tako da operski pevač jeste neka vrsta onako retke pojave, ali isto tako kao neke moćne pojave. Jer je prosto nije svaki ideš. To nije prirodna stvar. Mi nismo rođeni kao operski pevači, mi imamo glas, ali mi radimo na tom svom instrumentu i radimo neprirodne stvari. Mi moramo da treniramo svoj organizam da nam bude čitav instrument. I da nam, na primjer, izdah bude mnogo duži nego kada normalno pričate ili pevate, jel? I sada to su ti mišići koje mi treniramo da ostanu što više i duže otvoreni, odnosno da se ne vraćaju u normalnu poziciju koju bi možda želeli. Koristimo znači cijelo svoje telo kao instrument, koristimo rezonatore lica, glave, grudi i kroz taj dah i tu energiju, kroz određenu dovoljnu količinu tog vazduha, mi projektom u stvari te tonove koji izlaze tako lepi i jedinstveni, svaki glas je jedinstven za sebe, niko nema isti glas, to je jedinstvena stvar. To zvuči o tako da to teško. Pa nije lako, prosto kao što je rekao Pavarotti, posle prvih 10 godina postaje malo lakše. Malo lakše, jel prošlo 10 godina? Pa ne znam, mislim da je tu negde. Tu negde. Mislim, taj trening jako dugo traje. Da. Može da traje 4 godine, ali onda ostajete na tom nekom nivou koji je onako osnovni. Pa da se dolazi kroz iskustvo, na sceni sličite iskustvo. To što pevete u sobi je divno, ali kad izađete na scenu, taj jedan izlazak na sceni vam puno, odnosno znači kao 40 puta da ste pevali u sobi. Mislim, pa ću reći, to je ta vrsta iskustva i nezamenljiva i neophodna za rast i razvoj svakog umetnika. A glas se vežba, pretpostavljam, već na fakultetu. Sve ovo što ste mi ispričali, to, te sve vežbe vi prolazite na fakultetu. Da, svakako, da. I to je tek, u stvari, prvi korak, vrlo. Jeste, zato što, mislim, kada završite sav taj trening, ne znači da ćete se baviti tom profesijom. Je bilo slučajeva? Ima takvih slučajeva, imate toga i u glumi, mislim. Zato se vraćam na priču da morate da budete jako istrajni, da imate tu otpornost i negde, pored svoje individualnosti i emotivnosti koju morate da gajite, da znate da se sačuvate od takozvanih padova, lomova, usvećivanja, loših energija, loših ljudi koje možda u tom trenutku, ne znam, ne žele možda najbolje, jel? Tako da morate da znate da prepoznate gde se vi završavate, a gde je taj neko drugi. Počinje. Pokolo tako. Opere, eto, inače kolega po struci, tenor naš poznati, prvak Narodnog pozorišta kome sam ja ostavila trag od Karmina sada, koji nas divno podržava i je ovog pred predstavu došao da podrži svoje kolege i da vidi šta se dešava i baš ovako hvala. Srećno, tu i tu i tu. Pred samo predstavu, pred početak, pre podizanja zavese, se uvek akteri predstave sakupe da ljudi koji rade ovde, naša tehnička podrška, znaju da smo svi na broju su. Forse non la portano, che lui sta.
bilo. Ste snimili i poklon? Sjajni ste, hvala. Kakav je osjećaj? Pa dobar, odličan, zato što smo imali uspešnu predstavu, što ste mogli vidjeti i po aplauzu. Ja sam stvarno presrećna kako je se ispalo. Nevena, vreme je da se odmorite. Da, ne, vreme je sada da se presvučem, pošto da? Sad imam scensku šminku na licu. I da onda lepo sa svojim prijateljima uživam u ostatku večeri. Predivno. To je dozvoljeno. To pošto može. Sutra nemamo predstavu, onda možemo da jednako sebi malo damo oduška i da napunimo baterije sada za sledeće neke podvige. Ono što sam možda samo zaboravila da kažem, ono što smo pričali jeste da subjektivan osjećaj je potpuno drugačiji od naš kao umetnika, od onoga što publika doživljava i vreme na sceni drugačije protiče za nas nego što deluje, što pratiče vama. Tako da, jer, pa jer je podeljena pažnja, jer da, prosto da. Morate imati računa o dirigentu, o partneru, o onome što pevate. I to je, kako da kažem, automatizovano kod nas, ali uglavnom protiče brže. Brže, mislim da zavisi neka, to je subjektivni osjećaj. Ali drugačije definitivno protiče nego ovako normalno, jel? Posle kada gledate snimak, onda vidite u stvari tu razliku da ste možda imali više vremena ili možda manje vremena. Nego što važno je vama da izgledalo, jel? Važno da se stigne na vreme s orkestrom, da, ali taj je... Prosto je pomereno je malo drugačije vreme, je pomereno protiče na sceni. Znači na sceni je čak i vreme drugačije. Čak i vreme je drugačije, da. To je dobar zaključak. Ostavljamo vas sada da odmara. Ljubim vas puno i ljubim gledalce, šaljim pozdrave i poljubce. Ćao!